sija srebro kao zlato. Sve u svemu matematička gimnazija sa svakog takmičenja donese u Beograd makar jedno, a najčešće po nekoliko odličja. Takmičenje sa kojeg su se vratili prekjuče zove se Romanian Masters of Physics ili glavno rumunsko, kao kad imate ono, kako se kaže, Australija Open ili US Open. Dakle, u Rumuniji se održava ali otvoreno za celu Evropu takmičenje iz fizike. 11 medalja i u ekipnoj konkurenciji prvo mesto za Srbiju. Naravno, matematička gimnazija dominira. Sa mnom u studiju su dvojica učenika, Vuk Radović i Mihajlo Sporić. Vuk ovog puta srebrni, Mihajlo zlatni. Dobro jutro, čestitke, hvala što ste došli. Ovo će vam biti prvi izostanci sa časova od kad idete u školu, jel? Neće baš prvi, ali među prvim. Dobro, ali opravdano zbog gostovanja na televiziji. Aleksandra Dimić, profesorka matematičke gimnazije za koju smo prošli put mislili da je učenica. Dobro jutro, čestitke i vama, profesorka fizike. Jeste vi išli matematičku gimnaziju? Ja sam bivši đak matematičke gimnazije. Posle toga student fizičkog fakulteta ovde u Beogradu i sada nastavila sam da radim u matematičkoj gimnaziji, na fakultetu sam na doktorskim studijama. Pa ko će vas uzeti na kraju? Ja. Matematičko ili fakultet ili neko inostranstvo? Ja bih voljela da ostanem ovde između fakulteta i matematičke gimnazije, da nastavim da pomažem đacima u matematičkoj gimnaziji, a naravno i da budem na fakultetu i radim na svom istraživanju. Pa može se reći da je profesor Božidar Nikolić dobar uzor u tom smislu, profesor fizičkog fakulteta. Dobro jutro, profesor. Dobro jutro. Hvala što ste nama. Možemo Mirna Duša i vama da čestitamo, vi ste takođe tim lider ovim mladim ljudima. Pa da, od skoro sam preuzeo tu funkciju predsednika komisije takmičenja i onda po službenoj dužnosti sam vodio ekipu, ali bilo mi je izuzetno zadovoljstvo i ja se nadam da ovo je sjajan početak, ali za tu funkciju, da tako kažem. Odlično ste počeli. Dobro, prvo sa šampionima, što se duže ozbiljnije priče tiče. Bilo mnogo teško, Mihajlo. Ti si nam drugi put u gostima iz Moskve kad ste se vratili. I iz Kazahstana kad ste se vratili, da, pre nešto više od mesec dana, baš smo govorili o ovom takmičenju. Šta je sledeće da ugovorimo termin za gostovanje odmah? Pa evo, ja kako znam, sledeća olimpijada, tek u julu. Dobro, onda u julu se vidimo, kad god. Kako je bilo? Koliko ste krugova takmičenja imali, kakve ste zadatke radili? Pa slično kao u Kazahstanu, imali smo 2 dana takmičenja, prvi je bio teorijski i drugi je bio eksperimentalan. Teorijski koji se radi 5 sati, radite 3 zadatka sa više delova. I eksperimentalni koji se radi 2 puta po 2,5 sata, 2 različite eksperimenta koji ponovo imaju više stavki kroz koje treba proći. Ko je bio sve u konkurenciji? Ko je došao u Bukurešt? Pa, došlo je dosta ekipa iz Rusije, iz Rumunije, iz Bugarske, iz Bosne, iz Srbije i tako, najveće konkurencije su nam bili sami Rumunije i Rusi. Oni se najviše spremaju, imaju najviše iskustva i baš su jaki u tome. Oni imaju jake, da kažemo, škole, fizike. I dosta dugo pripremaju po više meseci za to. Ovo im je jedna od etapa u izboru ekipe za međunarodnu olimpijadu. Što je u stvari kruna takmičenja tokom godine. I kako se onda zbrajaju ti bodovi? Vi ste pojedinačno svako radili za sebe, naravno. Jel vaš ukupan plasman onda odlučuje o tome ko je prvi od ekipa? Da, sabira se rezultati prve trojice iz ekipe, pošto su ekipe petočlane. Prva trojica saberu se rezultati i na osnovu toga se odredi lista. Koliko mi imamo zlata, koliko srebra, koliko bronzi ukupno? 3 zlata, 2 srebra i 4 bronze. O, pa to je savršeno. I 2 bronze iz matematike. Odlično, odlično. Koji ste razred? Treći. Ja sam četvrti. Pričali smo šta će biti što se studija tiče... Pa videli smo, primljen sam na Cambridge i dalje čekam odgovor za stipendiju. Primljen? Pa to nismo prošli put rekli. Rekli smo da će biti verovatno. A mislim da nismo imali konačno odgovor. Dakle, rekli su da. Rekli su da. Dobro, čekamo samo stipendiju. Aleksandra, je li bilo uzbudljivo, je li bilo napeto, jeste li, kako bih rekla, očekivali da će biti ovoliko uspešni? Bilo je jako naporno. Naporno je i za decu, zato što rade 2 dana po 5 sati, ali naporno je jako puno i za lidere, odnosno za nas koji prevodimo. Tu smo da vršimo moderacije, da i mi pregledamo njihove radove, odnosno mi nakon urađenog takmičenja mi dobijemo kopije njihovih radova i rešenja, sami proradimo zadatke da vidimo gde su grešili i da li je bilo više načina da se urade neki zadati kako bismo mogli to da odbranimo pred komisijom, pred domaćinom. I očekivali smo da će biti dobri, jer rade jako kvalitetno i spremaju se
zaista tokom godina na ovim našim domaćim takmičenjima, ali ovo je za nas bilo jako veliko iznenađenje. Kada su nam javili, čestitali su nam Rumuni, kao vi ste prvi, mi smo bukvalno skakali od sreće zato što bilo je neverovatno. Da. To prvo zajedničko putovanje sa njima i taj doživljaj da okarakterišete. Je to bilo jednako uzbuđenje i za vas? Je te penelo to? Pa naravno da jeste. Naravno da jeste. Svi smo uživali posle kad smo shvatili. Zaista smo u 15 minuta pre proglašenja pobednika, pre dodele medalja. Znali smo raspored medalja, više manje, ali nismo imali uopšte predstavu da će biti prvi ekipno. I to za nekih pola poena su bili bolji od Rumuna, a nekih 5-6, boga mi, su bili bolji od Rusa. Što je poseban uspeh, jer zaista i Rumuni i Rusi se vrlo ozbiljno spremaju za ovo takmičenje, jer to im je stepenica ka olimpijskom timu. Kratko, samo najvažniji gradski vesti, pa onda ćemo da otkrijemo valjda u čemu je tajna uspeha matematičara iz Beograda i fizičara. Učenici Vuk Radović i Mihajlo Sporić, profesorka Aleksandra Dimić i profesor Fizičkog fakulteta su naši gosti. Pričamo o uspesima matematičke gimnazije. Pre 2 dana vratili su se iz Rumunije sa najvećeg regionalnog takmičenja iz fizike. Kao ekipno prvi i ukupno 11 medalja, od toga 3 zlata. Profesore, vi ste se sada priključili timu matematičke gimnazije. Da li su ovo zadaci koje bi umeli da rešavaju vaši studenti? Studenti završnih godina verovatno da. Baš smo komentarisali pre neki dan, jedan zadatak na takmičenju je bio bukvalno iz gradiva predmeta koji se uči kod nas na 4. godini studija. Eto, to je otprilike... Dakle, o tom nivou da se stekne utisak kolika je težina problema. A što se tiče onih koji vam dolaze kao učenici matematičke gimnazije na studije fizike, jel odskaču od onih koji su kolege? Naročito u početku, da. U početku je sve tako, kasnije prosto nekim kontinuiranim radom sa svima se ta razlika smanji. Ima sjajne dece i iz ostalih škola po Srbiji, ima nekoliko specijalnih odeljenja u većim gradovima u Srbiji, tako da sva ta deca su u principu čine onaj najbolji deo, jezgro dobrih studenta i oni najčešće guraju ostale, da rade. Tako da jako je značajno imati ovakve studente na fakultetu, ne samo zbog ostalih kolega, nego i zbog nas. Pa naravno, to onda potpuno podiže nivo kvaliteta nastave. Vuče, kako izgleda noć pre takmičenja ili dan pre takmičenja? Jel spavate od uzbuđenja? Jel imate snage za doručak ujutru? Jel pričate među sobom? Pa uglavnom trudimo se da se opustimo uveče. Šta znači? Kako se opuštaju? Pa malo pričamo, šalimo se i tako. Šalite se? Vi znate da se šalite? Umeju da se smeju. Zajedno smo u sobama, tako da nam to sve lakše pada. Inače, da smo sami možda bi bilo mnogo teže. Jel spavate? Jel ima nesanice, nervoze? Pa ima onako možda u početku, ali dobro, brzo se to izgubi. Jel ujutru doručkujete? Pa ujutru pomalo, čisto da imamo snage, ne preterujemo. Da bi mozak brže radio, da ga ne opteretite nečim. Usput, tokom takmičenja dozvoljeno nam je da ponesemo neki slatkiš, nešto čisto da možemo da preživimo tih 5 sati, pošto je to baš dosta. 5 sati radite? 5 sati. Kakav je nadzor u toj sali gde se radi? Jesu to neke klasične učionice ili neki veći prostori? To su klasične učionice, da, ali nam oduzmu nam telefone kako ne bismo komunicirali s nekim ako odemo do toaleta. Moguće da se ide do toaleta, ali uz pratnju tih nadzora, da. Rumunija je tu, u Švedskoj tamo bi oni znaju kako se brine o bezbednosti. I što se tiče sada tog mogućnosti korišćenja bilo kakvih pomoćnih sredstava, ili imate pravo na Digitron računar? Da, možemo koristimo Digitron. Ali ne sa telefona? Ne sa telefona, naravno, i ne Digitron koji može da se programira. Znači, onaj običan Digitron za računanje rezultata ili u nekim delovima potrebno računati. U eksperimentalnom delu možemo da koristimo lenjire, zato što je potrebno crtati grafike, ali na primjer sada u oba ova zadatka koje smo imali oduzimali su nam lenjire, jer je bilo potrebno odrediti neku dužinu, ali ne korišćenjem lenjira, nego korišćenjem štoperice. I jedini merni instrument koji ste imali je zapravo bila štoperica plus ostali... Kako se dužina određuje štoperica? Eto, to je pitanje. Dobili ste ovako jedan ukras za jelku i iglu i onda je bilo potrebno da probijete ukras iglom i da merite oscilacije ukrasa i može se odrediti formula koja povezuje period oscilacija i obim. Ok, Mihajlo, postoji krajnica do koje mogu da pratim i posle više ne. Šalim se, razumela sam u čemu se radi, ali je strašno veliko opterećenje ako sve to morate da radite praktično u jednom danu, jer sve se dešava u tih 5 sati, jel da? I šta uradite? Uradite.
Šta je bilo najteže? Zašto je srebro, a ne zlato? Verovatno taj eksperiment. To je, jel da? Mi se ne pripremamo dovoljno, mislim, uopšte nema uslove da se pripremamo za taj eksperiment, tako da smo odmah u startu mnogo ispod Kako nemate Rumuna uslove? i Rusa. Pa to je aparatura nam je potrebna, to je sve skupo, znate, i prosto ovde u školi nema uslove. Tako da, eto. Mada ste solidno opremljeni, Jesmo. odnosno na neki srpski prosek. Jesmo, naravno, dobro mnogo bolje opremljeni od ostalih škola, ali opet to nije dovoljno. Aha, pa Mislim, šta da opet- tražimo sad? Pa ne znam, to uvek može da padne nešto drugo, tako da Znači da tražimo sve. tražimo sve. Dobro. Aleksandra, kako u stvari se može objasniti, pošto sad već imate, koliko dugo živite u matematičkoj gimnaziji? Meni je ovo To je- dosad, ja sam jako ponosna jer ove godine matematička slavi 50 godina svog postojanja, a ja slavim 10 godina u matematičkoj gimnaziji. Od početka školovanja. Od početka školovanja, Kako da. biste ocenili tu tajnu uspeha matematičke gimnazije? Je li to više učenja? Je li to da idete korak unapred u odnosu na gradivo ili nekoliko koraka kao što je profesor Nikolić rekao? Oni znači idu 4 godine u odnosu na ono što je standard i što je nastavni plan i program unapred. Šta je glavna stvar u stvari? Ja bih rekla da je ono što je glavno u matematičkoj gimnaziji taj odnos profesor-učenik i to što se bivši učenici i bivši olimpijci vraćaju da rade. To mentorstvo u stvari. Da, to mentorstvo, odnosno rad mladih s mladima, tipa svi naši studenti sada s fizičkog fakulteta koji su sami učestvovali na međunarodnim takmičenjima drže pripreme njima. Stvarno? Tako da pomažemo se međusobno i ja sam da kažem najstarija tu sada i ostala sam kao koordinator. Najstarija među mladima koja radi sa njima. Mislim da je taj odnos i to koliko oni sami rade. Jer vam znači to što dolaze ovi koji su sada već studenti? Oni osim znanja, verovatno imaju neke psihološke savete, jel? Pa da, sve to je iskustvo, svih tih takmičenja, to profesor koji nije bio na takmičenjima ne može baš da prenese. Tako da Taj baš doživljaj znači lični. saveti njihovi i to. Da, hoće fizika biti na Cambridgeu, Mihajlo? Fizika. Fizika, da. Jel si polagao neki prijemni ili su te primili na osnovu referenci koje si im dostavio? Ne, prvo se dostavljaju referenci i na osnovu toga oni pozivaju tamo na prijemni. Ja sam u decembru išao i odgovor sam dobio u januaru. Koliko Da sam- košta sam godina, primljen. školarina? Sve zajedno 40.000 funti godišnje. Godina, Da. 40.000 funti. Kakve su ti šanse za stipendiju? Pa ne znam, vidjet ćemo. Aplicirao sam na ta dva neka. Jedan je Cambridgeov fond, a drugi je fond koleđa, Trinitija. Tako da vidjet ćemo. Tamo je već nekoliko tvojih prethodnika, je li tako? Jeste, svake godine ode po nekoliko učenika iz matematičke gimnazija i Srbije. Je se vratio neko Aleksandra sa Cambridgea u Beograd? Za sada... Profesor kaže ne. Za sada nisam, za sada nisam. Onda njima su sva vrata u svetu u stvari otvorena. Da, ja za šta mislim god da kad žele, za završe kompanije i da. za univerzitete i Oni su zatrpani ponudama za posao. zatrpani ponudama. Zaista? Zaista. Biraju. Pa da. Šta više žele, novac ili nauku? Tako je. Otprilike je to ono što... Imaju mnogo ponuda, ja mislim, iz velike kompanije, bankarskih sistema, berzi. Iako je fizika, Ste ponosni? pa da. Naravno. Mislim, meni je to, kako bih rekla, najvredniji resurs koji imamo. Malo pre sam pričala sa rektorom univerziteta u Ljubljani. On kaže njima, to najbolje odlaze normalno. Iz svih zemalja najbolji idu u neku drugu zemlju tražeći bolje. Vuče, šta bi bio neki tvoj plan za budućnost? Ja imam još godinu dana, tako da znam da će sigurno biti fizika, tu ne sumnjam, ali gde još nisam odlučio. Mada meni nije tako loša varijanta da ostanem i u Srbiji. Pa mislim da nije, profesori su dobri. Mislim da su profesori stvarno odlični i da je nastava na nivou. Privatizovat ću. Moja kuma je završila fiziku na Beogradskom univerzitetu. U Nemačkoj su se, i to kao solidan, ne najbolji student, u Nemačkoj su se recimo grabili za to gde će da je uzmu na doktorat i njihovi univerziteti su na njoj mnogo zaradili pošto je radila dobre eksperimente i posle se vrlo lako zaposlila u kompaniji, u privredi, ali joj je žao recimo zbog Vinče i rado bi se vratila kad bi se vrata ponovno otvorila. Pa to bi bilo sve. Tako da, čini mi se da će biti takvih priča mnogo u budućnosti. Dobro, spremate se za olimpijadu, tu nam sad malo nije jasno zašto toliko dominira istočna Evropa. Olimpijada će biti U Cirihu. u Cirihu, tako. Onda imamo Aleksandra i matematiku i fiziku i informatiku ili... Ne, svaka oblast ima svoju olimpijadu. međunarodnu olimpijadu gde učestvuje, tipa matematika je najbrojnija, na fizici učestvuje 84 zemlje iz cijelog svijeta. Ovi turniri, da kažem, istočnog bloka su pripremni
pripremni turniri za Kako su nam olimpijadu. šanse, realno? Kako smo se prethodnih godina pokazivali na fizičkoj olimpijadi? Pa da kažemo, od negde imali smo uspeha uvek. Od 2009. godine smo posljednji put imali zlato na olimpijadi, tako da evo sad u ovoj generaciji očekujemo da će opet biti blistavo. Da, oni su baš dobri. Bilo je sjajno, bilo je sjajno, da. Gde su najbolje škole fizike na svetu, profesore? Daleki istok. Singapur, Hong Kong, Kina, naravno. Kina uvek uzima 5 zlata, već ne znam koliko olimpijada unazad. Japan, čini mi se, Rusija. Aha. Znači, sa istoka idu. Oni su tradicionalno najbolji. Ovi Amerikanci, kako kad, Francuzi, zavisi sad. Ako su Srbi tu negde, Pa sad prilično solidno prolazimo, da. A ovo je dobar signal da možda napravimo i nešto malo više nego do sad. Šta vam treba? Sad sam se ja zapalila za ideju da se vratite recite, sad je vreme i sad je trenutak, šta bi vama najviše značilo da dok se razmišljate ti, Mihajlo, posebno i o odlasku na Cambridge, hoće biti to skrenuti misli sa priprema za Pa ne, s olimpijadu? obzirom da su sve te prijave završene, sad sam samo čekao odgovor, Mirno. tako da je mirno, da. Profesore ostalih predmeta molimo da ne uznemiravaju Vuka Da, svi su Radovića do korektni. olimpijade. Pa dobro, ima dosta vremena, tako da... Dobro. Dobri ste. Skromni ste, to je neverovatno. Oni to imaju kao vrlinu. To jeste vrlina, uvek. Mnogo hvala što ste došli. Želimo vam naravno mnogo uspeha. Želili mi ili ne, oni će svejedno doći. Hvala još jednom. Matematička gimnazija, učenici Mihajlo Sporić, Vuk Radović, profesor fizičkog fakulteta, Božidar Nikolić i Aleksandar Dimić, profesorka matematičke gimnazije, bili sa nama. Komentare i utiske šaljite nam na Viber broj 065206989, e-mail jutroec.studiob.rs.